daj da, na trapez, Tomi, na trapez ih je stavio. Neće oni već mislio da je ljeto pa obuko 3 kvarta gaće široke. Hvala ljudi za timska, hvala svima. Dobro ćemo ovako da se gledamo do sutra, ajde igraj sa nekim slabijim, malo dobikuju rukavicu pa sačuvajte to za sutra večer. Joj, od ovoga ljudi izgubiti, pa gore ti je, bolje ti je da izađeš na cestu da te kakva baba pred penziju prebije ljudi nego od ovoga izgubiti. Od ovog izgubiti dobiješ šećer kad izgubiš od njega. Slušaj, koliko si dobio? 3-1? 3-1. Jel igraš s ovim Jaleton? Ne. Ajde, ja ću ga ubaciti, ti izađi, brate, pa ću igrat sa tom splačinom. Čekaj samo da... Ta je splačino jedna ljudska. Ta ima? Kako ide? Neće, vidiš, i Tomović više neće ni Crnogorci da igraju s tobom. Hoćemo li igrati ja? Neće više ni Milogorci da igraju, ne Crnogorci. Slušaj, ej, ali Vladimire, znaš kako sam ga dresirao? Frende, znaš kako je dobro? Ajde, Keru, jedan pušti. Ao, šta je ovo, jebo. Dobar! Onda igraš ili nećeš, to je šta te pitam. Ne, budi dobar, jer ćemo te izbaciti. Dobar. Oni da igraš ili nećeš. Onda kog sad dođe. Evo, počeo je. Otmi se kontrol. Da ti znaš, slušaj sekundu. Slušaj, Jale, nemoj da te kući žale, Jale. Slušaj me. Samo žvačiš. Jel ti znaš da je Tomović? Jel ti znaš da je Tomović stari dreser? Da on dresira? Čak je zadatak mi bili kod drveta dobije govno naštimo tamo. Šta je ovo jebo? Inače on ima pase. Oš ti bi dobar? Da si gotov. Gotov si. Oš ti bi dobar? Sad ćeš da vidiš ko će biti dobar. Idemo ljudi.